Idemo? Ali ne mora... Niste Subotica. Ja sam Bojana Kralj. Sa mnom danas je Subotica.com. Su sasvim subotički sponzori kraljevi. Papriku danas jedem od Bokija fetiša. Boki si jedan DJ Kaji, ovu papriku 1.500.000 skovila ima. I brate, gost. Brate, Čezija niste subotičani. Ovo mi je lični telohranitelj prvog pođem 10 godina. Tako da on će danas, evo, ko će ti bratiš, veliku malu? Daj meni malu, ja sam pička. Evo, brati, biraj prvi. Evo, ja ću najmanju materi. Ovo je moja. Ja ću ovu... Jedemo cijelu. Cijelu ćemo da. Cijelu onako, hop, i njam. Pa sad, šta nam moram progutat. Šta nam bude, bit će, pa moramo... Najgore, nije bitno da ćeš progutat, već kad zagrizeš gotovo si. 1.500.000 skovila. Hoće biti 1, 2, 3 ili kao? Malo, može, ja krećem. Pa... Posle 10 minuta kreće. Gde si krenuo, brate? Sedi. Posle 10 minuta kreće. Sedi, brate. Ajmo. Radi dobro. Brate, lakše i kad sediš, veruj mi. Da mi je žal. Ja ne smijem skinem naočale, a plačem. Znaš što bilo sad moga da mu kažem? Moraš izdržat, brate, ne pomaši, gotovo. Čaba. Samo više gori. Evo. Sad ću me nazvati, nema pojma ne. Ovo je šedno. Ne! Dobro je bilo. Dobre. Subotica.com